Привет, на канал, мой мы Стоян, и начнем играть в Brawl Stars. Начнем играть хейст с обом, с рандомима, так куда можем докренемо. На ом канал снимать Brawl Stars и покушаю, да будем что активны. Так куда, сначала да идем с каким играмо. Играмо с Эл Примом и Колтом, что не так лошо. Мене мало запуцало, па мене и убацало на время. Так да я сад морам да браним. Код я ломак срекло, наравно. Ай, сва среча, па и он ту био, па ми помогло да убием обова. Сада ми идем у напад. Я сам убил Була, то есть супер. Эл Прима третий. Я хочу отдать, да, кренем на них курек и поправим, что выше демича, то есть супер. И он остоим мне 65 после демича, доки нам 75, все отлично. Рико хотел на брзака дать против, а ему то не сам дал, хотел доскочить вам. Evo ga ovdje bull, što je teknu u bull. Ha. Opasni se. Znači ja da pokušam da bijem bullovog, neću mu dati više da pravi damage-a. Bolje da udara menem nego... nego turret. Dok moj prijatelj prave damage. On me ubio, ali sad nije kod. Kad bi on znao da opali super tu, ali nema veze. Eto, Эл Прим je skočio, sad ja na njihov turret. I Эл Прима će. Ovo je super damage, 19% im je ostalo. Kad bi sad samo imao i sreće, da nam ne skinu u ovom pušu sve. Kad bi ja napunio moj super. Sad Colt, to je to. Ajmo, to je to, sad još ja, jedan, dva puta, joj, jedan hit da sam uradio samo, skoči Эл Прим, skoči, bravo, ja mislim da je win, to je to, prvi game, prvi win, igrat ćemo još jednu sa njima, ako oni to žele, Эл Прим hoće, Colt neće, nema veze, tu je odmah neko drugi, idemo u sljedeći game. Ja mogu da snijem i Clash Royale i Clash of Clans ako vi to želite. Napišite to u komentare. Ovdje skočio Bull, njega ćemo odmah da ubijemo. Oni imaju Jesse i Genie-a. Samo ne znam što stolik igra Genie-a na Chase-u. Ali dobro. To je njegov izbor. Čekaj malo, Эл Приму. Sad će se respawnati oni. Sada. Aaaa, zato da bi me odvukao pametan ovaj lik. Upali super kolde, to je to. 57%, 52%. Ja imam skoro svoj novi super. Tako da to je odlično, evo ga. Treba bi da vinamo joli game, ako se ne desi nešto, ne znam ja šta. Evo primio pravi damage, to je fenomenalno. Dobijemo ovaj turret, previše je napravio posto. Ja sam ne sam da izađem jer vidite, odmah kreći na naš turret. Idem ja sad ovamo. Da kružim i da skočim na njihov turret da završim game. Nažalost nisam ih završili jer svi su njihovi ovdje, ali ostalo je samo 10%. Tako da u sljedećem pušu mi završavamo game i dobijemo. Samo sad da se odbranimo i to je to. A ovo je 3 win bukvalno. Evo već. Jao, koliko sam fail.
Ali da ovako ovde to završava, je tako. Ukočio mi se, aj vinemo, to je to. To je bilo drugi game, drugi game. I evo primimo, čujem iz mene, evo primimo Bulu na 19. rank. Idemo još jedan game sa njima, zato što oni žele, a što da ne. Sve dok randomi žele da igraju, a dobri su, igrate sa njima. Sada idemo svako na svoju stranu. Oni imaju Piper, što je super za nas. Ja idem sada da pravim damage na njihove ture. 3 klasična basica i manje 18%. Da bi niko bol krenuo na naš turet da ga ja pokosim u startu. A mene Piper odrava, znači odrava me. Čekat ću ih ja ovdje. Piper dere, bukvalno dere. Evo ga, Bull je mrtav. Idemo sva trojica sada na njihov turet da pokušamo da završimo game. 4%. Dobro, nećemo u ovaj push da završimo game, ali sledeći 100%. Jer je ostalo samo 26% game. Sad ćemo da vidimo. Samo da se ja super napunim i bit će super. Super za super. Evo ga, 3 basica. Piper će me ubiti, možda neće. To je to, evo primimo za Sara game. Nije. Koliko se ne daju oni. Ne daju se, ali je neizbečan. Za njih, evo ga, gotovo. Niko ovdje završi. 3 gamea, 3 vina. Ako mi verujete samo da ovaj klip već pokušavam nekoliko puta da snimim, i nikako mi ne ide. Evo primio želi još jednom, ali ko neće, tako da neće i ja. Plus 24 trofeja. I ovdje ću ja da završim ovaj uvodni klip. Ako vam se svidio, stavite sebi like. I napišite bilo kakav komentar u skroz dole. Pa pročitajte također i deskripciju. I čujemo se. Ćao.